Slavko Viličković, u moje neko vreme, ja sam malo stariji, predmet koji je on predavao, onda zvao se opšte tehničko obrazovanje, koliko se ja sećam. Danas tehničko obrazovanje ili kako god reći će nam sam naš današnji gost, Zdravko Viličković. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lepo na pozivu, ovo je baš divan dan. Slažem se, pa evo, ne samo povod, uvek vi ste dobar sagovornik, ali povod je vaš izlazak u penziju i dugogodišnji rad i mnoge generacije iza vas. Pa kažete mi sada, kako je biti penzioner? Pa ja još uvijek se navikavam, zato što je to relativno skoro, ali prihvatam kao jedan redovan put. Znači, dođe vreme da se zapošljavate, da radite, odete u penziju i to je najnormalnije. Verovatno će mi nedostajati deca i kolege, pretpostavljam, malo kad prođe vreme, zato što ja sa decom radim 39 godina punih. To nije malo, ali, Bože moj, tu... Pričat ćemo o tome, to je sasvim normalno, jel? Ali vi ste veoma aktivni, odnosno hiperaktivni, bit ćete i deca. Pa hajmo da vidimo u nastavku... jedan videozapis kako su vam deca, kako su vas deca zapravo iznenadila povodom vašeg izlaska u penziju. Tipično iznenađenje. Imali smo prilike da vidimo, baš je nekako bilo iznenađenje, kako bi se reklo, najjednostavnije. Pa da vam kažem, ja sam u petak imao prva 4 časa i zakazali smo neku zakusku tu u 12, čisto da se počastimo za odlazak u penziju. Neka ideja mojih kolega penzionera u toku ove godine je bila da se to slavi u kafanu. Dobro. A ja sam nekako uvek za školu. Ja sam bio protiv i ove predstave koje se po pozorište daju za Dan Svetog Save, Dan škole. To je školska slava. Ja sam teo iz škole da odem u penziju. Ne sluteći šta deca spremaju. Znači, uopšte nisam imao pojma kako sam održao nastavu. Sedao sam dole u kabinetu i onda me zove jedan kolega, kaže, imate nekog gosta koji hoće vas da vidi. Kad sam ja izašao u hol, prvi put sam bio zbunjen da nisam znao šta da kažem. Tu su bile emocije i da se smijete, da plačete i sve. Pomešano osjećanje. Sve se pomešalo i onda prvi put sam ostao bez teksta. Znači, jedino što sam mogao da se poklonim deci i ništa više od toga, jer stvarno je bilo iznenađenje. Jeste stvarno bili zatečeni? Znači, pojma niste imali? Pojma, pitajte kolege, znači, totalno iznenađenje, potpuno, nema veze. Onda mi jedan uručuje tortu, a znate šta piše na torti? Kaže, Bogom, tenzio, dobrodošla penzio. Kad sam to video, onda mi sad smešno, pa onda ne znate šta da radite u tom momentu. Tako da sam stvarno prijatno iznenađen. Ovo je za mene jedno prijatno iznenađenje. Ajmo ovako, kada biste mogli sada iz početka, da li biste promenili profesiju i šta biste menjali ako biste hteli? Pa, nažalost, stanje u prosveti nije dobro. Generalno nije dobro. Ali kad bi opet bi odabrao prosvetu. Jer to mi je neka bila želja. Ja sam možda i imao nekada prilike da napustim prosvetu. Ali nikada mi padalo na pamet nije, zato što volim prosvetu, volim decu. I to mi je, kažem, opet bi odabrao prosvetu, definitivno. Dobro, koliko ste dugo zapravo radili? 39 godina. U kojim sve škole? Radio sam u tehničkoj školi. Na početku, ajmo od početka. Da, početak, tehnička škola Vladimir Vujović, to je bio obrazovni centar, pa onda posle samo tehnička škola. Poljoprivredna škola Stevan Sinđeli, 4 godine. Direktor škole sam bio u Tibuždu 7 godini nešto. Onda sam došao 2000. u Branka Radičevića i tu sam bio direktor, pa onda nastavnik i tako. Znači, skoro blizu 40. Kažite mi, vezano za ovaj vaš predmet, koliko su uspeli da deci
prenesete znanje i šta je se od samog početka, evo, od škole Vladimir Vujović Vujo pa kasnije promenilo u nastavnom planu i programu? Pa vrlo interesantan predmet, svaki predmet je za sebe interesantan i svaki kolega svoj predmet voli najviše na svetu. Međutim, kod nas je kreativan predmet. Kod nas nema učenja na pamet i tako dalje. Mi imamo mnogo radova, mnogo se radi, imamo vežbe, imamo... To za djeca je vrlo interesantno. Vi kad vidite odličan đak koji posle upiše, recimo, gimnaziju, prava, nema veze. Ali on voli da dođe na tehniku. On voli zato što pravi modele. Ja sam imao đaka koji je bio đak generacije, otišao u gimnaziju. Ne verujem da će mu biti tehnika opredeljenje, ali je osvojio prvo mesto na republičko takmičenje. On je pravio 18 modela je uradio za nekoliko meseci. Znači, deca vole da se nešto radi. I naša reforma obrazovanja treba da ide u smislu kreativnosti, a ne u smislu nekih bubanja na pameti i tako dalje. Tako da, ja sam zadovoljan kako su deca prihvatila to. Mi malo stariji volimo da deca budu kreativna, da ih pomažemo, da... Koliko smatrate da ovaj vaš predmet sutra oni primenjuju u praksi i sad već imate i starije učenike, jesu neki od njih postali inženjeri, sigurno, ne znam, majstori vrsni? Ja imam izuzetno dobre generacije, imam arhitekte, imam mašinski inženjer, imam elektroinženjera, imam i izvrsne majstore, mehaničare, metalostrugare i tako dalje. Znači im predmet, jer kažem, mi tu učimo kreativnost. Deca tu dolaze do izražaja. To pomaži za druge predmete. Da vide da nije obrazovanje na pamet, učenje, da nije nešto, nego nešto mora da se uradi, da se vidi. A oni tu vide i tu urade. I imam izuzetne generacije, čak neki već zaboravljam kad me prepoznaju, kad vidim, onda prosto se iznenadim. Imamo čak i imam đake koji rade na fakultetima već i tako da u karijeri sam prezadovoljan sa đacima. Jer predmet kao takav za neke predstavljao već danas, koji su stari, odskočnu dasku i prilikom izbora i fakulteta i izbora zanimanja. Tako je. Mi imamo i u samom predmetu oblast profesionalna orijentacija. I tu pomažemo deci za izbor. Ranije je bila praksa kad odete da odvedete decu, recimo, u Alfu. Nažalost, sad ove privatizacije su malo zakočile tu, zato što ove privatne firme malo slabo puštaju decu. Znači, odvedete dete u Alfu, ali ne samo da vidi kako je proizvodnja, nego počne da vidi od administracije, od onog portira, tamo, pa onog računovodje, pa do onog tamo vozača i tako dalje. I ono razmišlja šta bi ono sutra volelo da radi, šta je tu za njega, gde ono tu sebe nalazi. I po sposobnosti učenju i neki afiniteti koji ima da radi i tako dalje i tako dalje. I to je bilo izvrsno lepo. Mi smo dovodili decu ovde da vide kako se pravi slika, kako je snimanje i tako dalje. To je za njih bio doživljaj. I neko se opredeli sutra da to radi i tako dalje. Da bude snimatelj. Oni koji su kamermani. Kamerman, da. Jasno, jasno. A ranije su i postojale, dobro, sad idemo ka dualnom obrazovanju, da ne bi širili dalje priču, ali to što kažete, i praksa je imala ranije, stručna praksa. Pa znate šta, ovo dualno obrazovanje, ne znam, mi uvek uzimamo neke termine koji nam neki serviraju. Kad smo mi imali dualno obrazovanje, oni nisu znali šta je dualno obrazovanje. Pa mi smo imali te škole učenika u privredi, te tehničke škole koje su bile za ovo dualno obrazovanje, tvrdim, mnogo bolje. Bilo je mnogo prakse, bilo svega. Sad se vraćamo na nešto što mi smo to radili, to mi znamo. Da se vratimo na vaš predmet, znači vi ste svoju poslovnu karijeru završili u osnovnoj školi Branko Radičević. Možda će zvučati bez veze. Ali ja to čisto, ne mogu da vas ne pitam. Koja vam je škola ostavila, podjednako volite svu decu, to znam, ali sam taj rad u svim ovim školama, koja vam je bila najdraža? Da li prva škola, da li je ova sada poslednja? Pa to je vrlo teško odrediti. Zato što kao mlad radio sam u tehničkoj školi i to mi je bilo vrlo drago, radio sam sa srednjoškolcima. Malte ne su bili možda godinu, dve, tri ili četiri mlađi od mene. Tako da, to bilo isto zanimljivo. Ja sam došao iz armije, zaposlio se, neki su bili već
četvrta godina koji su već, da ne kažem, blizu mene. I tako da, i to bilo zanimljivo. Zanimljivo mi je bilo kad sam otišao prvi put direktor da budem u jednoj seoskoj školi koja je razuđena. Trebalo je to biti sva ta isturena odeljenja, spojiti to tako. I to bilo zanimljivo. Sigurno, najveći utisak ću nositi iz škole Branko Radičević, zato što sam tu najviše radio, vremenski, najduže. Tu sam otišao u penziju i ovo sad što su mi priredili sigurno neću da zaboravim nikad. A sa druge strane, ok, razumijem vas, volite sve podjednako i dobro, rekli ste. A kao mlad, kada ste krenuli, šta vam je bio najveći izazov? Pa izazov je da što više pružite deci. To je bio izazov. Mi smo imali malo sreću. Sad ova deca i ovi ljudi koji počinju obrazovanje nemaju tu sreću koju smo mi imali. Imali smo sreću da učimo od boljih. Kad vam kažem da smo, moji savjetnici su bili magistri, doktori nauka i tako dalje. Recimo, neki dojeni u obrazovanje, recimo Sima Arsit, neki Jova Janjić, neki savjetnici koji stvarno zavređuju pažnje. Par excellence u to vreme. Tako da sad su malo deca ili ovi moji kolege mlađi malo lišeni toga. Zato što je tu ministarstvo malo napravilo u tim školskim upravama malo problem. I to nije u takvoj funkciji kako je bio taj pedagoški zavod. I mi smo imali tu sreću, kažem, da učimo od stvarno dojajene u obrazovanju i da imate šta da naučite. Ja se vratim opet na početak. Otkud odabir za prosvetu i konkretno za predmet izabran? Jeste sami birali ili vas ste se vodili nekom idejom sami ili vas je neko usmeravao? Pa ja. Pazite, ja sam dete sa sela i znate, deca sa sela najviše vole da bude učitelj nekad. To je bilo šta ćeš biti kad porasteš, biti učitelj. Dobro. Međutim, kad završite osnovnu školu, razmišljao sam šta dalje i nekako sam video sebe u, što vi kažete, ja sam po prirodi ovako ne mogu da budem miran. I šta bi mi najviše odgovaralo, najviše bi mi odgovaralo negdje gdje se radi nešto. Mislim, gdje se praktično radi, radi se svuda neće, u svim predmetima. I onda sam odabrao tehniku. To je... I niste se pokajali? Pa nisam se pokajao. Nisam se pokajao zato što predmet se menjao, naziv se menjao, usavršavao se. Dosta je sad tu automatizacije, kompjuterizacije, elektronika. To sam spitao u jednom trenutku, koliko je se to napredovalo? I to je dosta napredovalo. Nažalost, škole nisu uvijek imale sredstva da prate to, ali bismo se trudili da deci pokažemo šta sve ima novo, šta ih sve čeka sutra kad budu da radi i tako dalje. Međutim, trudio sam se prvo da ih naučim životnim stvarima. Da zna kući da isključi punjač za mobilni telefon i tako dalje, da ne nastane požar sutra i tome slično. Oni to vole da čuju. Oni to vole jer pitanje je da li im je neko rekao. I mnoge stvari te praktične koje su im sutra za život potrebne. U svakodnevnici? Svakodnevni život. Tako da, kažem, to je za njih stvarno zanimljivo. A sad kad sam odlazio u penziju i jedna devojčica kaže nastavniče, a ko će nas učiti šta da radimo sutra? Znači, to je stvarno, morate tako da, jer... Znači, to znači da voli predmet i da voli vas. Da, tehnika je široka. Ili, recimo, saobraćaj koji je sad vrlo aktuelan. Izvedemo ih da vide deca kako se prelazi pešački prelaz. Ne da mu crtate na tablu, nego da mu pokažete kako se prelazi. U praksi. Da ono vidi, da to oseti i tako dalje. Tako da, stvarno je predmet kreativan, ima mnogo što šta da se radi. Nažalost, kažem, nisu nas pratili u opremanju možda dovoljno, ali i sa tim može da se radi. Jeste primetili da, recimo, evo, ovi učenici ovdje na slici imaju sljedeći čas kod vas, peti čas. Jel primećujete da se oni na času opuste, da sigurno nema tenzije, da su ono relaksirani? Sigurno. Pazite, kod decu morate da se postavite da oni znaju kad se ozbiljno radi. Morate nekad i da se našalite.
oni to vole. Morate malo da ih opustite. Ne možete, pogotovo dođu vam petaci koji prvi put vas vide. I sad ako vi uđete u štirkanu ispred njih, tu je kraj. Znači morate malo nešto da ih opustite. Da ih animirate. Sigurno, nekad kaže, ispričate im neku životnu priču. To je za njih stvarno, oni to vide. Pomognete im ako su u nevolji nekoj. Ja sam znao da kupujem sveske deci, da dam knjigu, moju knjigu dam, ja se snađim i tako dalje. Ono to zna da poštuje, na kraju vraća, zahvaljuje se i tako dalje. Znači, mora... Za sam kraj razgovora, šta bi se poručili ovoj deci, kolegama iz škole, roditeljima, sugrađanima, građanima koji nas gledaju? Pa ja prvo moram da se zahvalim mojim djacima u školi, kolegama, mom jednom odeljenju 603 koje mi isto priredilo jedno iznenađenje koje roditeljima, kad vam kažem da su bili penzioneri koji su pre 15 godina izašli u penziju, da su bili kolegi iz drugih škola koje ja nisam ni zvao čak i tako dalje, moram da preporučim i deci i kolegama, a i zajednici. Obrazovanje bi trebalo da bude, jeste svako voli svoju profesiju i kaže da bude broj jedan, ali činjenica da treba da bude broj jedan. I jedino što mi je žao kad odlazim u penziju kad sve više obrazovanje pada. Zašto? Ne znam. Nije to od juče. Meni su obećavali od kako sam se zaposlio, bit će mi sve bolje. U smislu prosvete. Ali deci preporučujem da opet mora da uče. Znači, to što mislimo svi da ćemo olako, ovako, onako, ja se s tim ne slažem. Znači, učenje i rad nema drugog. I to se na kraju isplati? Isplati se sigurno. Naravno, uz dobrog nastavnika i pedagoga. Imamo izuzetne dobre nastavnike. Ja stvarno moram da pohvalim i u školi imamo izuzetno dobre nastavnike. Ja sam prezadovoljan. Čak ima mlađi ljudi koji prosto ne možda prepoznate. Stvarno ljudi imaju i volje, i elana, i u bilo kakvim uslovima. Recimo, gledamo ove štrajk, toliko nam teško pada. Koliko nas oni prozivaju, nama to teško pada. Zvaće vas ponovno u školu na konsultacije, a i vi ćete po prirodi svraćati u matičnu kuću ili da kažem u drugu kuću. Pa ja sam obećao, pošto mi imamo naše penzionere koji navraćaju. Ja kad sam bio direktor, ja sam imao klub za penzionere, šah koji igraju tu. Imate što šta da naučite od njih. Imali smo jednog učitelja koji je izvrsno spremao decu iz matematike. I koristili smo ga i kao penzionera da nam pomaže. Eto. Ja neću ostaviti školu i decu, sigurno. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Na izdvojenom vremenu. Uživajte u penziji. Puno uspeha u daljem životu. A moram da se zahvalim i vama, medijima, i vama lično. Pratili ste me tokom karijere, pratili ste obrazovanje i to je lepo. I voleo bih da to nastavite, jer ipak deca su nam sve. Biće prilike da se ponovo vidimo sa još lepim vestima. Sigurno. Znam da će se to desiti, ali dobro. Uživajte u penziji. Hvala. Hvala na gostovanje. Hvala.